Organizacioni odbor dana piva apelu na Zrljenince da u centar grada ne dolaze motornim vozilima kako se ne bi stvarale dodatne guže u saobraćaju, s obzirom da se očekuje veliki priliv gostiju iz drugih sredina. Gradski autobuski prevoznik Netbus prilagodio linije gradskog, prigradskog i međumesnog saobraćaja, te će tako linije broj 6 i 10a saobraćati produženo do 2 časa ujutru. A obezbeđeni su i polasci u istom terminu i na zanaseljena mesta Melenci, Žitište, Botoš i Perles. Dodatni polasci obezbeđeni su iz Novog Sada i Beograda. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova saobraćene policije u Zrenjaninu pojačano će kontrolisati učesnike u saobraću i tokom tradicionalne manifestacije dani piva u Zrenjaninu od 26. do 30. augusta ove godine. I manifestacije velikogospojinskih dani koje će se održati u Novom Bečaju u istom periodu. Iz policijske uprave apeluju na vozače da se pridržavaju saobraćenih propisa i ne upravljaju vozilom pod uticajem alkohola. Javno komunalno preduzeće pijaci i parkinzi prema opštinskoj odluci posebna parkirališta, parking prevlaka, parking žitni trg i parking ispred centralne apoteke ustupaju turističkoj organizaciji grada Zrenjanina za potrebe manifestacije. Svim pretplatnicima pomenutih parkinga omogućeno je parkiranje u okolnim ulicama bez dodatne naknade. Zbog održavanja manifestacije Dani piva od srede 26. augusta do ponedeljka 31. augusta do 12 časova bit će izmenjen režim saobraćaja. To je privremeno će biti zabranjen saobraćaj za vozila u ulici Vojvode Petra Bojevića na potezu od raskrsnice sa ulicom Nikole Pašića do kućnog broja 7. Kao i svake godine, privremeno će biti zatvoreni parkinzi na Žitnom trgu i kod kulturnog centra.